Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Ukusi zvezdaša. Kada kažem novo, to je zbog toga što po prvi put u ovom formatu u gostima imamo jednu damu i sa zadovoljstvom mogu da kažem moju koleginicu. Nju znate kao voditeljku sa TV Prve, a ona je pored toga i vatrena navijačica Crvene zvezde. Sa nama je Aleksandra Gudelj. Dobar dan i dobrodošla, Aleksandra. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našla. E, hvala tebi što si se odazvala. Ja sam pročitala u jednom od tvojih intervjua da si ti na utakmice Crvene zvezde zapravo počela da ideš sa bratom i sa ocem, je li tako? Tako je, davno sam ja počela da idem na utakmice Crvene zvezde još kada sam bila u maminom stomaku. Jer tata je bio veliki navijač zvezde i samim tim kada se oženio nekako je bilo logično da onda i mama mora da ga prati u stopu. I ja sam išla u maminom stomaku na utakmice i kada sam se rodila i naravno malo stasala, da kažem, možda od neke druge, treće godine, sam krenula na stadion. Danas kada ti imaš svoju decu, jel to prenosiš i na njih? Tako je. Pošto je moja mama išla trudna na utakmice, logično je bilo da ću i ja da idem trudna na utakmice. Tako da sam i ja onako sa prilično onako velikim stomakom išla i na naš stadion Rajko Mitić, išla sam i na stadion JNA da bodrim naš klub. Išla sam čak i u Pariz, to je sa trećim detetom kada smo igrali protiv PSG-a. Tada sam bila trudna sa Emilijom, neki šesti mjeseca možda bila. Tako da sam ja onako baš imala putešestvije kada je zvezda u pitanju. Pa, ja sam vidjela i po fotografijama da si se, da si se uslikala svuda gdje si bila, i, ali nisam znala da si išla trudna na utakmice. Gdje si tada sedela? Jel si bila na tribini ili si ipak onako neko mirnije mjesto odabrala? Na tribinama, naravno. Na ceo tribinama, život. Ceo život na tribinama. Doduše tada sa, čini mi se, Damjanom na severu stadiona JNA, a kod nas isto na severu, jedino što kada smo išli za Pariz, kada smo gledali zvezdu kako igra protiv PSG-a, tada smo bili regularno tamo na njihovim tribinama, doduše ne sa navijačima, oni su ovim vatrenim bili onako malo iznad nas, a mi smo sedeli dole, ali svakako je bilo uzbuđenje veliko. Danas kada si poznata ličnost, da kažem poznata javnosti, da li te prepoznaju ljudi na stadionu? Da, da, pa mislim naravno, iako se ja maskiram, verovali ili ne, stavim i kačket, šal, tako mi je nekako lakše. Ali prepoznaju, baš je simpatična jedna situacija, bila relativno skoro, pre par meseci, izlazim sa severa sa bratom i mojim dečacima i onako stoje neka dva mladića i jedan me prepoznao, ali ja imam znači kačket i šal, bilo je hladno, jaknu, i ona kaže, jao, evo je, a ja baš onako pogledam u tom momentu, on kaže, ko? Kaže, Loto devojka. I ja onda to mahnem i pozdravim i to je to, tako da naravno, pa logično je, svaku javnu ličnost, ako i ole malo, ne znam, gledate televizor ili čitate novine, negde vam ostanemo u mislima. Ne kažem sad da mene prepoznaje cela Srbija, ali desi se, uvek ima ko vas prepozna. Ali pogotovo još kada donosite sreću ljudima. Tako je, tako je. Skoro 10 godina, 10 godina, tako je, u Lotovu i eto. Delila sam što se kaže sreću. U jednom trenutku ti si bila i član Skupštine Crvene zvezde. Tako je. Kako ti je ostalo u sećanju taj period? Pa mislim, bilo mi je zadovoljstvo, ja sam i dalje u klubu i to je nešto što je jako lepo i mi je kao javne ličnosti treba da podržimo svoj klub. Jedino što ja nekako nisam imala mnogo vremena da kažem da se posvetim tome i da idem na skupštini i tako dalje. Bila sam na jednom izboru za predsjednika skupštine i predsjednika kluba i to je to. Ali si više vremena provodila na tribini. Ja sam neko ko je navijač. Tako je, moje mjesto je, zna se, na tribinama, na severu. To je prosto strast.
znate, to razumeju ljudi koji svoj klub vole, stvarno vole. Mislim, šta znači vole? Neko možda voli fudbal pa gleda fudbal, ne, ali ta strast koja postoji, razumeće me samo onaj koji na taj način bodri svoj klub. I ja samim tim prenosim to i na decu i to su neki naši porodični momenti koji su eto nasleđeni, znači, od mog oca, pa samim tim sam posle išla i sa bratom i to je nešto što nas je onako držalo i što ja te momente onako, da kažem, čuvam. Tradicionalno. Tako je. To je neka tradicija i momenti koje čuvam i ne želim da ih se onako odreknem. Moja mama se nadala ceo život da ću ja prestati to toliko da volim i da idem na utakmice, jer je uvek nekako u njoj postojao neki strah, jer svašta se dešava i tako, i uvek se plašila da se nešto loše ne desi. Jer ja kažem, dobro mama, mislim, odrasla sam osoba, gledam, imam oči, pratim situaciju i tako sve, i da nešto krene kako ne valja, sklonit ću se sa strane i tako. I eto, to nije prošlo, evo, sve ove godine i dan danas ta ljubav postoji. Kako izgleda to kada si žensko na tribini? Znaš, nekako mi imamo te predrasude da devojkama, možda ženama nije tamo mesto. Kako ti to doživljavaš? Ja iskreno mislim da je to greška i ja sam bila na tribini. Greška je, pa tako i uživala je. Sam. I čak sam bila dosta i zaštićena što se svega tiče toga. Pa greška je, naravno, zašto? Pa svi mi imamo ista prava, svi smo ljudi. Podjednako, nije bitno da li smo žene ili muškarci, ali svi imamo ista prava i to je prosto ljubav koja nas tamo vodi. To je nešto lepo i, znači, mi smo iz lepog razloga na tom stadionu i tu nema greške onda. Sada, danas, u stvari, kada si majka troje dece, mogu da ti priznam da održavaš fantastičnu liniju. Moraš da mi odaš tajnu kako to. Troje dece, trči za jednim, drugim, trećim, podigni, spusti i ostalo, tako da to je i dobra genetika. A ne vodiš računa, nemaš neki poseban režim ishrane? Nemam, ne, nikakve posebne režime ishrane. Volim sve da jedem, čak šta više, volim i da kuvam i da spremam i, znači, stalno nešto da probam, tako da toga ne manjkam. Ali samim tim i što ne stanem ceo dan od ujutru do uveče, u stvari kasno posle ponoći mi idem u krevet, to je verovatno nešto što me održava i što ne dozvoljava da se kilogrami lepe, jer ja stalno negde idem, nešto radim. A i dobar metabolizam, verovatno. Pa pošto, evo, po prvi put ja sam presrećna što imamo gosta koji je rekao da kuva, da voli, da uživa da kuva. Ja mislim da mi ne treba više vreme da gubimo. Pozvaćemo našeg šefa kuhinje Miljana koji će uživati danas sa nama. Jel si nam nešto specijalno pripremila danas? Pa neka bude iznenađenje. Iznenađenje. Ništa, onda idemo odmah da vidimo šta je to što će Aleksandra Gudelj nama danas da pripremi. Sara je dobila slobodno, verovali ili ne. I sa mnom je sada tu Miljan, moj dragi današnji asistent. Šalimo se malo, naravno, Sara je tu. Tu ne sam može i dalje, bez Sare, da. Nikako. Tu je i Miljan i sada ćemo vam mi predstaviti, evo šta ću ja vama danas, ili u stvari nama, danas da kuvam, a vi svakako možete da zapamtite recept, pa da i sami to probate kod kuće. Imamo svinjski file, malo pršute, parmezana i za kraj da stavimo onako kao ukras jedan rozmarin. Saro, jer ovo zadovoljavajuće... Ja mislim da ovo, što bi se reklo, kupljeno, a dalje ćemo preći na Miljana koji će, sad ti imaš reč, Miljane, da nam objasniš koji su naši koraci. Koraci su, pripremat ćemo punjeni svinjski file sa parmezanom i pršutom, njega ćemo izlupati, staviti parmezan i pršutu, lepo urolovati i staviti kao dekoraciju rozmarin i da ukusa malo i onda ćemo da pripremimo to, da ispečemo i da bude perfektno. Ja mislim da je Aleksandra već znala ceo proces, ali ovo samo zbog gledalaca.
Tako je, Aleksandra je jako često u kuhinji. Aleksandra je neko ko voli da kuva i to sve radim sa ljubavlju i to je taj začin koji možda mnogima nedostaje. Ja to volim da se šalim sa mojom mamom. Kaže, nemoguće je da moj brat, na primjer, pojede kod nas sad svašta nešto to što ja spremim, a njeno neće. I onda ja kažem, mama, to je zbog tog ljubavnog začina. Kuvajte s ljubavlju i sve će biti mnogo ukusnije. Ja mislim da ćemo to danas ispuniti. Ovo ćemo danas ljubavlju da spremamo. Možemo da počnemo? Može, naravno. Hajde. Prvo ćemo da isečemo ovaj svinjski file. Miljan je tu uvek da ocenjuje. Ja sam njemu prepustila tu ulogu. Tako da, Miljane, ti slobodno smeš da kažeš svoje mišljenje, ocenu neku. Sada ćemo da izlupamo meso. Hoćeš ti da mi pomogneš? Hoću, malo ja, naravno. Malo ti. To ćemo zajednički. Možemo na najlon staviti. Može, može. Aleksandra, ja sam čula da si za rođendan spremala celu gozbu za rođendan tvog sina. Za koliko ljudi si spremila jela? Za dosta, jer mi smo jedna velika porodica, znači moji, Veljkovi i tako dalje. Onda je moja baka na sve rekla, dobro, sine, još da otvoriš restoran i to je to. Svašta je tu nešto bilo. Ja stvarno volim da spremam i da kuvam. Pa sam onda pripremala neku kolenicu sa podvarkom i pire krompirom, pa piletinu sa rendanim krompirom u pavlaci za kuvanje, pa malo slaninice, pa zapečeno sa kačkavaljem, pa onda biftek, krompir u gaćama, to ko ne zna je krompir koji ostaje u ljusci, pa se preseče na pola, unutra se stavi slaninica, malo kajmaka. Tako da šta da vam kažem, stvarno ostaje samo da otvorim restoran. Ostaje, ja jedva čekam zato ovo da probam. Da, pa da. Ni po prvi put. Pošto ništa nije, izvini Saro, ništa nije ostalo, znači da je bilo odlično. Evo kako pa ja sam sigurna onda da će i ovo danas biti spektakularno. E sad, Miljane, ti ćeš završnicu da nam odradiš. Mislim, čisto kao moj asistent. Da malo pomogneš, da ne bude da samo tu stojiš i gledaš. Da ne bude da i on uzeo slobodan dan. Tako je. Al to Miljan profesionalno. Za čas. Super. Meni nešto bilo šao. I meni isto uvek to nešto kao, pa ne bih baš jako, sve se nešto, ali Miljan je nemilosrdan. Tako je, da ne bi bilo žilavo. Jeste, da bi bilo što mekše. Znači, svi do sad su radili to pogrešno, jer svi gosti koji su do sada lupali, to su to jako slabo bilo. Da znamo za u buduće. Evo. Odlično. Odlično. Super. Super. E, možemo da nastavimo sa stavljanjem parmezana. Sad pogledajte kako je to lepo izlupano. Ja bi to ovako malo skuđa, ovako, da to stavimo. E sad neko voli manje, neko više, pa nećemo da preterujemo. Možda ovako. U tvom slučaju, jel ti voliš začinjenu hranu ili onako neku blažu varijantu? E sad, da li da stavim na sve, ne znam kako ti inače to radiš. Možeš na drugu stranu staviti. Ovdje ćemo pršutu, tako je. Aleksandra se potpuno fokusirala na kuvanje, da ona mene nije ni čula malo pre. Ne, ja se izvinjam, ja sad pričam sa Miljanom. Sad je Miljan u pokusu. Ništa, može jedna kafa ovdje za mene da odmori malo. Dobro. Sopu, sad ćemo to da... Ovako. Izvini, Saro, ništa, šta si ništa. Me pitala? Ja sam pitala, jel ti voliš više začinjenu hranu ili neku blažu? Da, zavrnemo isto. Ja volim i začinjeno i blaže. Ja volim sve. To već znaš. Jedino, da kažem, nisam ljubitelj ili ne volim, burek sa mesom. I tu je tačka. Nema posle izlazaka ona na burek i to sve. Pa burek sa sirom, da. Može i prazan, kako god. Samo da nije sa mesom. Tako da, odlično. Miljane, kako je sada ovo? Odlično. Odlično. Ti i ja smo stvarno uzeli slobodan dan. Pa da. Odmorili. Ti si danas došao. Češće gostujem. Ja sam apsolutno za to. I ja možemo i da zapevamo. Mogli ovu našu
kad polete ribe i zaplivaju ptice. Tu su. Tako je, da. I mi smo se zapravo opet kao dogovorile. I ti si u našim bojama, to je to, kako drugačije. Ništa, onda ćemo za kraj da zapravimo. Ovako, sada ćemo da isečemo. Da, sada. Tako. Sada ćemo sklonimo. Vaši. To. I seći ćemo na jedno 6 kolotića. Mm-hmm. Pa, ovako. Tako, super. Jednako, na jednake delove. Pa sad potrudit ćemo se. Aleksandri uopšte danas nije trebalo pomoć. I ovde je neka meni mog asistenta. Što je sigurno, ko je sigurno kome je danas asistent i glavni kuvar. Ali ja ću morati isto do kuhinje da tamo bacim pogled. To naravno, moramo to posle da... To ide, to je sledeći deo. Finiširamo. Matično. Da, malo smo ovako. Odlično. To je to i onda rusmarin. Sada ćemo... Hoćemo da ih okrenemo. Očistiti pola grančice. Važi, a je li, ne znam sad kako ih ti tako, spremaš, bre, da li ih... Odlično. Pa to je to. Ajde. To je to. Dobro, izvoli. Evo, ja ću, evo, ja ću jedan. Ovdje me danas i dobio Važi. Jedno zaduženje. Super. Evo, ovako ćemo. Pa divno. Ja nisam znala za ovu tehniku. Ti da. Sigurno jesi. Pa da, ba, ja kažem svašta znam kada je u pitanju. Ovo je preslatko. Da, kuvanje. Stigo je meni moj Nes. Mogu ja malo na pauzu. Aleksandra, ti si i posle u kuhinji, da znaš, a ja? Dobro. Saro, ti si tamo. Na pauzici. Na pauzi, jel da? Jeste, dobro. Taman sam htjela da kažem da ćeš ti da vodiš računa o temperaturi. Kako se tako je peče. Super. Evo, to ćemo Miljana da poslimo malo. To je to. Sada možemo malo da začinimo. Bravo, svakom. Može, gde nam je, nećemo kao on usret. E, evo jedna pomoć. Mi ćemo na klasičan način malo ovako soli, nećemo da preterujemo, mada iskreno ja volim da to bude slano. Evo, ovako i to bi bilo to. Spremno je. Miljane, jesi li zadovoljan? Odlično, super, prezadovoljan. Hvala. Prezadovoljan i presrećan. Da. Što danas nije mnogo radio. Pošto je Aleksandra danas sve uradila, ona će otići do kuhinje da to sve lepo ispeče. Ja ću da nastavim da odmaram. Miljane, ti ćeš da joj se pridružiš. Naravno. A onda sledi degustacija, moj omiljeni deo. Vidimo se. Ništa, Saro, sedi, opusti se i uživaj. Saro, meni je mnogo žao što ja moram da te prekinem u ispijanju kafice. Jo, hvala. Ali vidi, da li ćeš moći da odoliš? Pa ti si fantastična. Pa ti hvala. Si fantastična. Ja sam se taman odmorila. Da se našalim, znam ili... Ja sam se taman odmorila. Kako si se ti provela u kuhinji? Ja miriše ruzmarin. Miriše, odlično Ispod miriše. Ispod jastuka na stolu ovaj put. Ja sam već za to da ja to odmah isprobam. Kako ti se provela u kuhinji? Divno, zato što je Miljan jako fin. Divan je. Miljan me oduševio, Miljan mi je pomogao, vrlo malo do duše, pošto je danas on asistent, jel tako? Ovaj zna se ko je glavni kuvar danas, tako da mu mnogo hvala što je učestvovao u svemu tome. A na tebi je sad da ti to probaš i da vidiš, i to jest da nam kažeš da li je to i kako izgleda. Meni, ja odmah moram da dam neko svoje mišljenje i ocenu. Meni ovo izgleda za jednu fantastičnu desetku, ali ovoga puta pravu desetku, ne poliramo desetke. Ne foliramo desetke ovoga puta, a miriše mi još lepše.
A sad ćemo, sad ćemo tek da probamo. Ja sam za to da mi to podelimo. Može. Da i ti imaš uvid u to kakva si kuvarica. Da ne bude da samo ja ocenjujem, nego prosto i ti možeš naravno to nekako doprineseš. Da li si primetila da tu imamo jedan novi moment? Preko krompira smo stavili sos od Mirođije, koji ja inače obožavam. To je recept koji je spremala nekada moja mama. Danas ga ja spremam. I taj sos, prvo što ima taj predivan miris, ali i ukus. Posluži ja ću onda i treći, uzmem krompir, pošto si ga tako lepo nahvalila. Jedan i baš me zanima šta ćeš da kažeš za ukus. Napunila sam tanjer, ja mislim da ću ja posle ove emisije da se utrostručim. Jer ovde se stvarno lepo jede, a mislim da danas pogotovo. Jel zadovoljavajuće? Ja sam oduševljena. Ovo je predivno. Pa probaj. Hvala, hoću, ja čekam tvoju reakciju da vidim da li je to stvarno sve u redu. Znači, Miljan i ja smo odličan tandem. Kakav je sos? Sad ćemo sos da probamo. Ja stvarno mislim da ću ja ovde nabaciti kilažu. Moramo neke dodatne treninge da uvedemo posle ove emisije. Nije baš primereno da pričamo punih usta, pa ću sačekati da pojedeš taj zalogaj i da mi kažeš kako ti se čini sos od Mirođije i da li si ga ikada do sad probala ili ovo prvi put? Preuzela si totalnu ulogu danas. Ja sam na godišnjem odmoru sam danas. To mi je posao. Aleksandra, ja tebe moram stvarno da pohvalim, ne samo kao novinarku i kao voditeljku današnjeg programa, nego i kao šefa današnje kuhinje. Stvarno, ovo je sve desetka. Hvala. Ja ću ovo sve pojesti. Možda ću malo da danas propolovim porciju, pošto svaki put se sve pojede, ali ovo je fantastično. I posle do kuće peške. Peške, da. Kola ćemo da ostavimo ovde. Ne idemo kolima. Kako se tebi dopada? Jel si ti zadovoljna? Ja sam inače gurman i volim da jedem i nemam problem što se tiče izbora hrane. Tako da je iza mene ovo odlično. Ti možeš, čisto eto da, što se kaže, predjelo, jer ja znam da ti ideš posle ovoga na neku slavu. Tako da slobodno malo, što se kaže, zamezi, ja ću pojesti sve. Od mene čista desetka i moram da vam kažem da Aleksandra prednjači što se tiče svih gostiju koji su bili do sada. Ona je trenutno najbolje spremila ovo današnje jelo. Hvala, ali to je iskustvo. Da sad ne branim, ali koliko sam čula, jel pre mene su bili sve džentlmeni ovde i sad je došla jedna dama koja ipak ima veze sa kuhinjom, pa je to nekako onda i logično. Je li imaš neki savjet da im daš, eto, pošto pretpostavljam da će gledati ovu epizodu, pa eto možda malo da ih nešto i naučimo? Pa evo, kao što nije strašno da vidimo žene, devojke, kako god ženski rod na utakmicama, nije bitno na kojoj ste tribini, ali da su na utakmicama dame, tako isto nije strašno ni kada se muškarci uključe u kuhinju. Tako da to je neki moj savjet. Podjednako smo živa bića, pa je onda u redu i da se oni priključe svojim lepšim polovinama i da zajedno malo krčkaju, zašto da ne. I da nekad zamenimo uloge. Tako je. Aleksandra, jel imaš neku anegdotu da nam ispričaš sa utakmice, pogotovo sada kada i decu vodiš na utakmice? Kako da ne, godine su to, tako da ima i mnogo anegdota. Pa ajde sad, šta bi onako bilo izdvojila nešto najzanimljivije. Da. Tako je, pa ajde da kažem da imam, na primjer, dan danas travu sa naše marakane koju smo brat i ja zasadili kod nas kući u dvorištu. Tako je. Osvojili smo, davno je to bilo, znači pre jedno, da kažem, 18 godina, duplu krunu. I tada su dozvolili da svi uđu na teren,
I brat i ja, naravno, smo utrčali, uzeli smo travu za uspomenu, poneli kući i dan danas, eto, ta trava je kod nas u dvorištu i u leksikonu, tamo gde skupljamo karte, ima jedan mali deo i tu. Ali isto tako i moja deca su imala skoro priliku da ponesu travu sa našeg stadiona Rajko Mitić. Međutim, oni su bili fini i kulturni i nisu želeli ništa da uzimaju i da ponesu, jer je to bilo jako strašno kako ćemo. A to je bilo sad kad smo osvojili i pošto se u nekom momentu ukazala prilika da i oni mogu da budu na terenu, ja sam zamolila gospodu žandarme da malo priđu i da moje dečake spuste na teren i da se pridruže ostatku i da budu tamo sa igračima i tako. I to je stvarno jedan doživljaj koji će njima ostati za ceo život. Ali travu nisu uzeli. Bilo je kao, dobro, mama, ti si uzela, imamo travu. Imate jednu i to uspomenu. Je to. Tako možda da, na sljedećoj utakmici. Pa zašto da ne? Da, nikada se ne zna. Možda čak jednog dana eto i oni zaigraju za našu Crvenu zvezdu. Obojica treniraju fudbal, pa kako bi, eto, u lotovu se kaže, nikad se ne zna. Tako da možda oni stvarno... Da. Tamo krenu da trče, pa onako usput i uzmu i mami donesu, evo, mama. Ili kao Novak Đoković, ono pa malo pojedu, pa, kao što mi ovdje degustiramo. Yes. Meni je zanimljiva ta priča da ti zapravo svaku kartu kupuješ, odnosno ne zoveš i ne pozivaš se na neka imena, već čekaš u redovima. Na blagajni. Saro, upućena si svaka čast. Odlična priprema. Da, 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 pripremila si se svaka čast. Jeste, mi kupujemo karte. Nekako mi je to kroz ceo život ta parola. Time se vodim da idem na stadion, na blagajnu, kupim kartu. E sad, imamo i onaj trenutak kako su slučajno karte planule i rasprodale se, što se naravno sve više dešava jer imamo odličan tim. E, tad zamolim onda moje drugare koji, za koje znam da imaju karte, pa eto, kao je ostala još neka iza nas, ali uvek kupujemo. Uvek, uvek, uvek. Nikada ne. Nisam volela prosto da tražim karte i da mi neko poklanja, nego da odem i da kupim. Sačekaš red, ali moram da ti kažem, evo sad... kad smo kod čekanja tog reda, tu volim malo da se onako provučem i to su isto neke eto, anegdote, zanimljivosti. Posebno kada idemo na utakmicu i sad kako tu bude, jel, gužva, redovi i ostalo, i onda mene tako nekada mrzi da čekam, pa iskoristim to što sam, jel, te javna ličnost i onda priđem žandarmeriji i sad ako naletim na nekog finog, dobro prođem, naravno ako je neki mrgudi kao šta se vi sad tu meni obraćate, ja doviđenja, prijatno, idem ja do sljedećeg. I onda je bila simpatična jedna situacija, jedan se baš onako obradovao i ja kažem, eto, rekao, Aleksandra Gudelj sa Prve televizije, ja sam i tu u klubu, da, pa kako da ne, jer kažem, uvek maskirana, kačket, šal, pa moram da se predstavim. Jel žandar kupio kartu na kraju, jel to priča? Nije, nego je bilo ovako, ajmo momci, dižite ogradu i diže se ograda ispred Severa. Moj brat koji hoće u zemlju da propadne. Jo, sestra, šta mi radiš? Zašto nismo mogli da čekamo u redu? Kaže, ko će da čeka u redu, bre, utakmica samo što nije počela. I onda tako dignu tu ogradu, mi uđemo i tako sve bude na kraju naravno super. Onda se njegovi drugari koji su dosta mlađi od mene uvek šale, kaže, a šta će sad neki helikopter da naiđe pa kao da nas uzme, pokupi, spusti na sever i to je toliko velika i sve redove. I tako, to je nešto što je lepo, uvek veselo i kada smo naravno tužni, sve to bude i prođe, nema veze, ali opet je ta ljubav i ta sreća koja nas tu okuplja i ti neki naši eto, zanimljivi momenti koji su stvarno posebni. Aleksandra, puno ti hvala što si danas bila naš gost, što si bila sjajan kuvar i što si bila sjajna voditeljka i što si me malo odmenila. Mi ćemo se sigurno družiti na dobro poznatom mestu i vidjeti i bodriti. A vama, dragi gledaoci, hvala što ste pratili još jedno izdanje emisije Ukusi zvezdaša. Vidimo se, čas!